U Mostaru sam voleo neku Svetlanu jedne jeseni. Jao, kad bih znao sa kim sada spava, ne bio i glava, ne bio i glava. Jao, kad bih znao ko je sada ljubi, ne bi mu zubi, ne bi mu zubi. Jao, kad bih znao ko to u meni bere kajsije još nedozrele. Govorio sam joj, ti si derište, ti si balavica. Sve sam joj govorio. I plakala je na moje ruke, na moje reči. Govorio sam joj, ti si anđeo, ti si đavo. Telo ti zdravo, što se praviš svetica. A padale su svu noć neke modre kiše nad Mostarom. Nije bilo sunca, nije bilo ptica, ničeg nije bilo. Pitala me je, imam li brata, šta studiram, jesam li Hrvat, volim li Rilke, sve me je pitala. Pitala me je da li bih mogao sa svakom tako, sačuvaj Bože. Da li je volim, tiho je pitala. A padale su nad Mostarom neke modre kiše. Ona je bila raskošno bela u sobnoj tmini, ali nije htjela to da čini. Nije htjela ili nije smela, vrag bi joj znao. Jesen je, ta mrtva jesen na oknima. Njene oči ptica, njena bedra srna. Imala je mladež. Mladež je imala, ne smem da kažem. Imala je mladež mali, ljubičast. Ili mi se čini. Pitala me da li sam Hrvat, imam li devojku, volim li Rilke, sve me je pitala. A na oknu su ko božićni zvončići mog detinjstva zvonile kapi. I noćna pesma tekla tihano niz donju mahalu. Ej, Sulejmana odhranila majka. Ona je prostrla svoje godine po parketu. Njene su usne bile pune kao zrele breskve. Njene su dojke bile tople kao mali psići. Govorio sam joj da je glupava, da se pravi važna. Svetlana, Svetlana, znaš li ti da je atomski vek? De Gaulle, Gagarin i koje štarije. Sve sam joj govorio. Ona je plakala. Ona je plakala. Vodio sam je po Kujundžluku, po Aščinicama. Svuda sam je vodio. U pećine je skrivao, na čardak je nosio. Pod mostovima se igrali žmurke, Neretva ždrebica. Pod starim mostom Crnjanskog joj govorio. Što je divan, šaputala je. Što je divan. Kolena je crtao u vlažnom pesku. Smejala se tako vedro, tako nevino, ko prvi Ljiljani. U džamije je vodio, Karađoz beg mrtav, premrtav po teškim turbetom. Na grob Šantićev cveće je odnela, malo plakala, ko i sve žene. Svuda sam je vodio. Sada je ovo leto, sada sam sasvim drugi. Pišem neke pesme. U jednom listu pola stupca za peru zupca. I ništa više. A padale su svu noć nad Mostarom neke modre kiše. Ona je bila raskošno bela u sobnoj tmini. Ali nije htjela to da čini. Nije htjela ju, nije smela. Vrag bio i znao. Ni ono nebo, ni ono oblačje. Ni one krovove, bledunjavo sunce
izgladnelog dečaka nad Mostarom ne umem zaboraviti. Ni njenu kosu. Ni njen mali jezik kao jagodu. Njen smeh što je umeo zaboleti kao kletva. Onu molitvu u kapeli na Bijelom bregu. Bog je veliki, govorila je, nadživeće nas. Ni one teške, modre kiše. O jesen besplodna, njena jesen. Govorila je o filmovima, o Jamesu Deanu. Sve je govorila. Malo tužno, malo plačljivo o Karenjini. Govorila je, Clyde Griffiths ne bi umeo ni mrava zgaziti. Smejao sam se, on je ubica, ti si dete. Ni one ulice, one prodavce poslednjeg izdanja oslobođenja, ni ono grožđe polusvelo u izlozima ne umem zaboraviti. Onu besplodnu gorku jesen nad Mostarom, one kiše. Ljubila me po cele noći, grlila me i ništa više, majke mi ništa drugo nismo. Posle su opet bila leta, posle su opet bile kiše. Jedno jedino malo pismo iz Ljubljane, otkuda tamo. Ni ono lišće po trotoarima, ni one dane, ja više ne mogu, ja više ne umem izbrisati. Piše mi, pita me šta radim, kako živim, imam li devojku. Da li ikad pomislim na nju, na onu jese, na one kiše? Ona je i sad, kaže, ista. Kune se Bogom, potpuno ista. Da joj verujem, da se smejem. Davno sam, davno prokleo Hrista, a i do nje mi baš nije stalo. Klela se, ne klela, mora se tako. Ne vrede laži. Govorio sam joj o Ljermontovu, o Šagalu. Sve sam joj govorio. Vukla je sa sobom neku staru Cvajgovu knjigu, čitala popodne. U kosi joj bilo zapretano leto, žutilo sunca, malo mora. Prve joj noći i koža bila pomalo slana. Ribe zaspale u njenoj krvi. Smejali smo se dečacima što skaču s mosta za cigarete. Smejali se jer nije leto, a oni skaču. Baš su deca. Govorila je, mogu umreti, mogu dobiti upalu pluća. Onda su dolazile njene ćutnje. Duge, preduge. Mogao sam slobodno misliti o svemu. Razbistriti Spinozu. Sate i sate mogao sam komotno gledati druge. Bacati oblutke dole, niz stenje. Mogao sam sasvim otići nekud, otići daleko. Mogao sam umreti onako sam u njenom krilu, samlji od sviju. Mogao sam se pretvoriti u pticu, u vodu, u stenu. Sve sam mogao. Prste je imala dugačke, krhke, beskrvne, a hitre. Igrali smo se bubamara i skrivalice. Svetlana, izađi, eto te pod stenom. Nisam valjda ćorav. Nisam ja blesav. Hajde, šta se kaniš? Dobit ćeš batine. Kad je ona tražila, mogao sam pobeći u samu reku, našla bi me. Namiriše me, kaže, odma. Pozna me dobro.
Nisam joj nikad verovao, valjda je stalno ćurila kroz prste. Volela je kestenje, kupili smo ga po rondovu. Nosila ga u sobu, vešala u končiće. Volela je ruže, one jesenje. Ja sam joj ih donosio. Kad Svenu stavljala ih je u neku kutiju. Pitao sam je šta misli o ovom svetu. Veruje li u komunizam? Da li bi se menjala za Natašu Rostov? Svašta sam je pitao. Ponekad glupo. Znam ja to itekako. Pitao sam je da li bi volela malog sina, recimo plavog. Skakala je od ushićenja, hoće, hoće. A onda najednom padala je u neke tuge, ko mrtvo voće. Ne sme i ne sme. Vidi ti njega kao da je ona pala s Jupitera. Ko je to, recimo, zubac pera, pa da baš ona, ne neko drugi? Taman posla, kao da je on u najmanju ruku Brando ili takvi. Govorio sam joj, ti si glupa, ti si pametna, ti si đavo, ti si anđeo, sve sam joj govorio. Ništa mi nije verovao. Vi ste muškarci rođeni lažovi. Vi ste hulje. Svašta je govorila. A padale su nad Mostarom neke modre kiše. Stvarno sam voleo tu Svetlanu jedne jeseni. Jao, kad bih znao sa kim sada spava, ne bi mu glava, ne bi mu glava. Jao, kad bih znao koje sada ljubi, ne bi mu zubi, ne bi mu zubi. Jao, kad bih znao ko to u meni bere kajsije, još ne dozrela.